svima. Sad ćemo da snimamo Counter Strike 1.6. Samo da smanjim audio. Aman bre. Evo, sad se čujemo super. Idemo new game. Evo da budu 6 playera za početak. Jer opet prva epizoda, ja mislim, možda nije. Start i kraj. Pa da moja maja. Ajmo terorista. On mi se sviđa. Ali sam ne ide. Kalešnikov. Da. Super. Ne. Ajmo. Pucaj. Ajde moj. Dvoje. A naših 100 bre. A ga bred. Ide bred. Evo ga ovaj. Ma bred. Bolje. Svih. Ajde bre. Aj, izvini. Ništa. A. To seljaci. Idemo. Aj, izvini. Što on mene bije? A, pa on me... Koliko? Dobri su. Početak. Ova je puška dobra. Pucaj. Ko ima neko?
Ajde. Njivo. Čekaj mi. Čuvam se. Ajde. Ja smo živi. Ja i moj drug smo najbolji. Tako bre. Ajde. Tu su. Nisu. Čekam ja. Ajde. Čitaj. Gdje je bio? Pojme je to. Grant. A naši. Evo moj. Jao. Brede. Ajde idi. Pa jedan. Grant. I jedan. Grant. Da. Smo. To je dobra puška. To. A ne. Evo je. De. Ne. Ti zezamo se. Super. A imam beskonačno mete. Što ne? Kapri su. A mi smo bolji. Ubila. Vidite slepce. Evo ga. Onu pušku. Da. Najperica. Peste. Ajmo. Kroz zid me koka do neki baga. Tu si. Tu ste. Evo. Jo. Znači tu pušku. Je. Možda će se ljuti. Moj drugoj. On me ubiješ. Naših ima 100. Ima nas puno, bre. No, još ovih 100, ovih 100 naših. Dobro. Ajde, kokaj ga. Amo, pravo. Tu. Tu ga čekaj. I kak je. A njega. Koga ubi? Ti. Ne, ajde čekaj. Pa, opet moja. Ajde idemo 10. Još.